ja sam Skesa YouTube kanala, danas ćemo Pingusi moji igrati Minecraft preživljavanje, četvrta epizoda. Danas ćemo Pingusi moji u ovoj epizodi malo istraživati Minecraft, malo ćemo vidjeti u okolini šta se sve nalazi, ali nećemo istraživati vodu jer je tu opasno i smrtonosno, kao što me je ubio zombi u prošloj epizodi. Da, pingusi moji, ostavite like i subscribe da što pre stignemo do 70 subscribera. Imamo 68 i još uvek. To je jako loše. E, sad, pingusi moji, idemo sada u istraživanje, samo ovo ja moram da se spremim, a mi se javljamo kad se ja spremim za avanturu. Evo, pingusi moji, ovdje sam ja se spremio. Prvo što sam pronašao je to što sam ja ovdje pronašao ovaj tunel. Tamo mi je kuća. Ovdje sam pronašao cave. Kevičić sam pronašao. Tu imam ugalj koji će mi biti potreban za sljedeći put. Neće mi sad biti potreban, ali će mi trebati posle. E, tako. Uzet ćemo ovdje ugalj, što više, što više to bolje. E, tako. I ovdje još da uzmem ugalj. I ovdje, e tako. Ne treba nam dovoljno i 14 uglja. Ovo ćemo kasnije istraživati. E tako. E, sad ćemo, pingusi moji, da istražimo, možda nađemo neko selo, pa možda pronađemo i dijamante, ali to je jako teško. Meni se desilo više puta da pronađem dijamante u selu. Fak, brate, ovaj skeleton dosadni. Ja sam stvarno noob u fajtovanju, u PvP-u. Znate da je Dexrock profesionalan u PvP-u. Ovdje imamo i bow. Samo sam ja zaboravio, samo evo. Ovo mi je prvi put da ovdje gađam luk i strelom. E, idemo u istraživanje, u exploring. Mogu da napravim još bone meal. Za još ovog. Da mi pšenica brže poraste. Čekajte, pingus moji. Da ubacim ovdje, čak javljaju vam se kad ubacim koordinate da se ne izgubim. Evo, pingusi moji, tu sam uključio koordinate da se ne izgubim, to sam zaboravio da uradim na preživljavanju. E tako, e sad možemo da polako istražujemo. Sad možemo da istražujemo koliko god hoćemo. Ali ovaj šumski bajom ovdje ima baš puno ovih. Zaboravio sam kako se zove. Ovo. To se zove kako? A, sweet berries. Dobro. Evo, sad ćemo ih tu. Da znam da ih tu ima. Dobro je što ih tu ima, jer će nam i zatrebati kad potrošimo svu hranu. E, idemo sad, pingusi moji. Nastavljamo avanturu. Sad smo 300-500 blokova udaljeni od naše kuće. Valjda. Samo ne znam baš dobro koordinate da čitam. E, to ovce. Zaboravio sam ovce da ubijem za krevet. Samo sam ja noob
Eto. Gdje je ona druga? Treba mi ovca, imam jednu vunu. Treba mi sad treća. Eto. Da, sad imam tri vune za krevet. To ću posle da napravim crafting table. A ne, evo sad ću da ga napravim. E tako, da ga imam za posao. I ljudi, pišite u komentarima da li vam se sviđa ovo preživljavanje, jer se meni baš sviđa. Ja baš volim ovo preživljavanje i meni je baš zanimljivo. Pišite da li još da snimam. Da ili ne. A ne znam, stvarno, brate, ja bih stvarno želeo da pronađem barem jedno selo da uzmem da posadim još neke stvarčice. Šta je ovo? Ovo isto kao neka pećina. A ovo je ništa specijalno. Ovdje imamo neku visoku planinu. E, da vidimo ovdje. Šta ovdje ima? Ovdje nema ništa. Dobro. Ovdje isto kao neki cave. Ali nije sad baš cave. Mislim da se bliži noć, tako da ćemo, pingusi moji, sada ovdje da napravimo crafting table. E, tako, pingusi moji, sad ćemo krevet ovdje ovako i ovako. Tu nam je krevet i idemo na spavanjac. Niko nas neće, niko nam neće smetati. E, tako. E tako, onda ćemo i uništiti crafting table. Samo da ni ne pobegne, dobro. E, stavit ćemo ovu u inventory, bed. I idemo sad, pingsi moji, u exploring. To jest, u istraživanje. Ovdje je sad drugi bajom. Drugačiji bajon, nismo sada više u onom šumskom sa listopadnim drvećem, sad je sa ovim običnim drvećem, bajon. Stvarno ne znam, ja bih baš želao da pronađem neki village, neko selo. To bi bilo baš super. To mi je cilj za ovu epizodu. E, možemo i cveće da pokupimo za ovaj... Da ukrasimo malo. Da malo ukrasimo našu kuću. Da bude lepa. O, ne znam stvarno kako da trčim. To mi nije jasno. Pišite u komentarima ako znate, mislim, ali stvarno ne znam. Čak ne znam ni da plivam. Evo da je opet šumski bajom. Tu su možda i veće šanse da pronađem neko selo. E tako. Nastavljamo istraživanje. E tako. Idemo sada ovdje preko vode. Čuš što me napalo? Sigurno me i onaj morski zombi drowned napao. Dobro. Ne, e tako.
Tako da pingusi moji, mi ćemo ovdje da stanemo. Nismo baš ništa pronašli, jedino što smo pronašli je ovaj lilak. To nam je cveće za ukrašavanje. Da ukrasimo ovaj, našu kuću. Tako da, pingusi moji, ako vam se video svideo, ostavite like, subscribe i poz. Thank you.